10 zmajaca, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas igramo Dirt Rally, nastavljamo gdje smo stali prošlog puta. I sada ćemo da krenemo u igru, pošto piše da mogu da krenem, sad će da krenemo u igru. Ti koji gledaš ovo, ako me nisi zapratio ili subscribe na moj kanal, ne znam što čekaš više, udarite subscribe dugme i ključi zvonce i krećemo klip sad. Kao što i sami znate, prošli put smo igrali, uvek sam zadnji, uvek, zato što nikad ne mogu da pobedim. Pa ja sad i to imamo kao vreme, i sad ću da naštelujem energy. Opa. Ludnica, ljudi, opet igramo, što mi piše ono što da treba da skrenem, napomnija, da će ima koliko ide brzo, druže četvrta, ono treba da skrenem, drift će napravimo ono. Idi u tri kurca, da ćeš dole, nemoj dole, brate, ne, ovo nije dobro, ljudi, ovo nije dobro. Zato što ti šu kurac ovaj auto moj. Uvijete kako mi je šofer i cepano je ovo staklo boče. Cepano je svoj kurac. Idemo ovamo. Sad kao mi vozimo nešto kao ovo vaše. Vozimo da će pobineš. I svi znate da prslo mi je staklo kao lajsna kad naprsne. Ajmo. Idemo, druže. Ja ne znam šta je ovo. Ali će da bude oba kimono drift. Opa, brate, ja sam se žvajzno opet. Sutra će da bude klip, možda će obravimo neka pitanja. Ili će da bude GeoWave RAM memorija. Što? GeoWave RAM memorija. Za kompjuter. Nove RAM memorija, znači. Može bude GeoWave. Tako da, ono ko želi da učestvuje GeoWave-u, sutra će znati šta treba da uradi. To što sutra ću da postavim ja možda na Instagram što treba uraditi da bi ono bilo GeoWave-u i tako to. Sad idemo cijepno i ga duško, miško, radiško, piško, sve mogući. Koliko ludo, ljudi. Znači ova igrica je novog je dobra, zato i snimam, mislim meni se sviđa se ne znam da vama. Bravo, idu drvo, duf, sine koji retard, sad će poginem. Nemoj bravo, ja ne znam da upravljam ovo više, ja ne znam gdje ide, ovo sam vozi. Idu kurac, sam voziš, nije u redu da sam voziš. On sam vozi ljudi, ja ne znam šta je on, vidite kako mi je vuče u levu stranu, držim pravo ono idemo. What the fuck, druže, koliko jadna ova igrica. Znači ono, prosla igrica u tri kurca tišla. Ne znam šta je ovo, brate. Strašno. Ajde, gremamo brže četvrta, ono, ja bi ide, ne pa mi je koliko je stole. Ovo treba smotam. Bro, treba smotam, a smotam za novu godinu to. Ode ti u livadu, sinko. Ode u livadu, ne. U livadicu, ode. Livada. Ovo je Livada, ovo je Livada, kako ide brže pesma ta, nema pojma. Idemo dalje, ljudi. Opa, ovdje treba da drift malo. Opa, koji drift, druže. Druže, slupaj se, bravo. Ajde, cepe dalje. Ajde. Ljudi, auto mi je otišao u kurac, znači gledajte ovo kako ide. What the fuck, druže. Znači auto mi je u kurac otišao, znači baš sam ga sjepao, tako da moram da ga popravim. A što se tiče toga, sad će ga popraviti. Morate sjebam i auto skroz, sad će se popraviti. Sad ljudi, ja ću da vozim kao neku novu trku. Kao neku novu trku ću da vozim, sad će imamo što će nam daju. Očekamo mi čitavo, pa da idemo.
ljudi zato šta je, znači sinoć sam se volao i onda sad mi je teško da snimim. Na ovo mi je teško. Darovo je li bio ili ne. Možda krenemo. Ajmo da krenemo. Start stage. Da vozimo, ja mislim da po snijegu, what the fuck, ljudi po snijegu ništa gore. Evo ga moj Lamborghini, brate, vidite, ali opremljene. Staza fuka, sad ćete kako on ide, ko zmaj. Znači zmaj mu nije ravan, druže. Kao zmaj ide. Sutra, ono, možda bude unboxing, taj za RAM memorije. Pa prek sutra, sorry, sutra možda bude unboxing. Pa prek sutra, what the fuck, burazer, sjelo sam se, pa prek sutra bude giveaway i tako, vidjet ću, sve će ono da sredim u sutrašnjim klipu, sve će da znate, ali ono, ta memorija su glanc nove, nisu korišćene, oj jebem ti, tako da ono, vidjet ćemo kako će da se pokažu, smislit ćemo nešto sad treba brojiti za giveaway, opa, za taj memoriju i tako. RAM memorija ima od 256 megabita pa na gore pa na više, tako da ono će da vidimo koliko će da podelimo i tako. Ajde druže, oj jebote, ne znam da vozim, koliko sam glup. Ne znam da vozim, ljudi, čiji ono, ona mi se trka prekinula zato što mi se ćeba auto skroz. Ali ovdje ljudi vozim, znači gledajte ovo kako ide smetovinu, 200 strana ima. Wow, what the fuck, burazir, ujebote, draga. Ode, dragi še za Smederevsku planku i ostavlja tamo na prugi, vrlo na prugi se kaže, na proplanku. Promukao sam ljudi, otišao mi glas u kurac, aj sad ubio ove ljude ovdje nedužne, a krive, neduže, a ništa krive, krive, ništa, baš. Ajde, opa, sinje, ne znam gdje sam, brate moj, opa, ali ga driftam, a. Ah, ga driftam, bravo, ajde uđi u smet, tamo se ljokuje. Ne znam gdje tredje. Opa, burazir, bravo. Bum. Obi ljude ove sve tu, žalosne. Šta mi dižeš ruku, kurac? Druže, treba da se okrene, da idem na tamo. Zašto se vraćam? Učinjamo ovo. Opa, burazir, ovo sam se sjebao. Druže, ali sam se sjebao. Nema ništa bolje od ovoga. Sad ćete. Nema ništa bolje od ovoga. Ljudi, ni šuma je mi nije ravno. Znači, pozovite čovjeka da se trkamo na sneg. Gledajte šta radim, prevozim ko zmaj. Znači, letimo. Ako se niste još subscribe na moj kanal, ne znaš što ono ćeš čekati i zašto gledate ovaj klip. Subscribe se, uključite to zvonce da vam stižu notifikacije kad izbacim sljedeći klip. Zapratite me na Instagramu i zapratite Marka i tu je to što se tiče toga. On danas isto ima neke obaveze, zato nije tu, ali sutra bit će on tu i bit će klip i tako. Snimat ćemo video novi, on će biti tu i to je to. Šta da vam kažem? Odlaziš, rušiš mi sve, koliko sam promukao. Promukao sam inače i ono, strašno, nije mi okej. Važi, brate, uleti u smet, smetali te. Smetnem ti ga u dupe, ti ga smetnem do... Aj pogini, da ti se svi smiju, aj. Aj pogini. Bravo, druži. Bravo. Ao ljudi, da rekao sam da ću to ono sa volanom, ali nisam ljudi probao, znači boli me. Glava me boli, boli me zub danas. Znači sve mi ono, baš ono, nervozno sam tako da. Ovaj klip snimam onako, znate, zbog toga, zbog koja snimam, zato što ono, mislim, teško je. Znači, znači zub me cipa, pio sam te tablete, ništa ne pomaže, ne mogu da nađem. Njimu lid, da mi pomogne i jebika. Šta znam da vam kažem? Sranje mi. Vlade baš veliko. Jebika, šta ću. Znači ono...
Ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, vi ga lajkujte, šerujte, subscribeujte se na moj kanal. Neka ovaj klip, ajde da kažem, neka kupi 15 lajkova, ne treba više. I tako. On me gospodinja 5, to će biti uskoro, zato što moramo. Ovo ćemo morati da spremimo za to što smo hteli za taj peti deo prank. Mislim, peti deo mega sprnje, treba nam tu neke stvari, rekvizite i tako ta saranja. Ali ono, sredit ćemo. Tako da, what the fuck, burazeru, ode u kurac on. Ode u kurac, ode, ode, druže, izvrnu se pragovi, tišli lajsne mi popucale, vaše lajsne. I tako, ono, cijepamo dalje, što nam vam kažem. O bože. I tako, ono. Ludnica od kad te nema. Da li si to ti? Što me oči varaju bivše ljubavi. Vidi se da li gore uđamo u toši me, brate. Ja, i to je to, ljudi. Ako vam se svidio ovaj klip, lajkajte, što serijete, subscribeujte se na moj kanal. Stvarno nisam u mogućnosti da snimim baš dobar klip, ali ono, bit će i boljih za nekoliko dana. Mislim, bit će boljih, zato što ono, brate, cjeban sam skroz i zube voli, cepa me sve živo. Tako da ono, mislim u sljedeći klipu, nadam se da su uživali u ovom klipu, ono, znam da nije baš, možda je i zanimljiv nekome, možda i ne, ali šta nam drugo da vam kažem, to je to što se tiče ovog klipa, mislim idemo u sljedeći klipu do tada, pozdrav sve moje znajece, uđite disk od sebe, zapratite me na Instagram, zapratite Marka i to je to, mislim idemo u sljedeći klipu do tada, pozdrav, bye bye.